Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremiti jedno jako brzo i ukusno slano pecivo. Pa krenimo sa receptom. Ja ovdje imam 300 g domaće svinjske masti. Umjesto masti možete upotrebiti 300 g putera ili 300 g margarina. Stavit ću u činiju, zatim ću u to dodati 2 jaja, 2 kašičice soli, 2 deci belog vina, 1 prašak za pecivo. Sve ćete to lepo izraditi žicom. Da biste lakše sjedinili, dodajte 100 g običnog brašna. Zatim ćete dodati 0,5 kg sira. Sir izmrvite. Ono što ćete još dodati je krupno mleveni kikiriki koji je pečen ili blanširan. Treba će vam od 250 do 300 g. Zatim ću dodati ovako semenje. To možete otprilike dodati. Dodat ću susam, divlji kim ili čurokot, najobičniji kim, semenje i začine dodajete po svom ukusu, sve lagano promešajte špatulom, zatim ćete lagano dodavati brašno da biste zamesili jedno testo glatko, ne previše tvrdo, ali da se ne lepi na rukama. Nemojte previše mesiti testo rukom, prvo ćete ovako špatulom, a onda rukom, jer ćete tako otopiti ili puter, ili margarin, ili mast, i onda ćete pripremiti na izgled dobro testo, ali kasnije će vam biti jako čvrsto. Znači, ne bez previše mešanja. Više ovako okrećite testo nego što ćete mesiti ovako rukom. Ovo je već umešeno testo i otišlo je oko 700 g brašna, bar meni. Stavit ću brašno na 100. Ovako pripremljeno testo stavit ćete u frižider da odstoji jedno sat vremena da bi se mast malo ili puter ili margarin šta ste već stavili da se malo stegne. Prednost ovakvog peciva je što možete da zamesite uveče i da sutradan izvadite iz frižidera i onda uzmete kalupe ili modle kakve vama odgovaraju i da od tih modli režete i pravite oblike kakve god želite. I ja ću ovo testo staviti u neku vrećicu i stavit ću u frižider na sat vremena da odstoji. Nakon sat vremena stajanja u frižideru stavite malo brašno na podlogu na stolu. E onda ćete oklagijom razvući testo. Možete koristiti jednu polovinu staviti za sutradan. Nakon što ovako razvučete koru, možete koristiti modle različitih oblika i rezati vaše testo. Evo ovako. Redno sam uključila da se zagreje na 200 stepeni. Otprilike 1 cm bi trebalo da bude debljina testa. Možete rezati i štapiće.
ostatak testa pokupite, zatim ćete uzeti jedan pleh obložen papirom za pečenje, poređajte vaše pecivo. Ostatak testa stavite malo brašna, ostatak testa malo premesite, lagano. I sad ovo testo možete staviti, kao što rekoh, u frižider za sutradan, a možete razvući i od njega pripremiti naredne modele ovako peciva, ili kao što rekoh, možete jednostavno izrezati na štapiće. Kao što vidite, ja sam od celog ovog testa pripremila sve ove oblike ovog peciva. Ispale su pune dve velike tepsije. Trebaće nam ovako jedno jaje umućeno. U to umućeno jaje možete dodati ovako malo ljute paprike, ako želite. Možete dodati malo bibera. Sve lepo sjedinite. I ovim ćete premazati svo ovo pecivo. Preko možete dodati još malo susam, lan, kim, šta god želite, i ubacite na pečenje. 20 minuta na 200 stepeni je sasvim dovoljno, ali vodite računa, sve zavisi normalno od vaše rerne, koliko će vremena trebati da se ovo pecivo lepo ispeče. Kao što vidite, ispekla sam pecivo. Potrebno je bilo 20 minuta da se jedna tepsija ovog peciva ispeče. I verujte, evo, dobila sam jednu ovako punu, prepunu činiju. Verujte, idealno je za iznenadne goste, a i ovako. Da ne biste kupovali skupo pecivo, skupe grickalice, na jednostavan i brz način možete doći do ovako jednih prelepih zaista grickalica. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno, jedno veliko ćao i prijatno!